K9 Puls, poštovani gledalci, petkom u 8, uživo iz studija televizije K9, dobroveče, ja sam Sonja Radošević. Moj večerašnji gost, gradonačelnik Kragujevca, gospodin Radomir Nikolić, dobroveče, hvala što ste ovde. Dobroveče, hvala što ste pozvali. Sunovrat Kragujevca je iz meseca u mesec sve veći i dublji. Građani nisu svesni težine situacije u kojoj se grad nalazi. Grad ne može da funkcioniše ni u jednom svom segmentu. Dugo, dugo će trajati izlazak Kragujevca iz krize. Ovo su samo neke od rečenica koje ste izgovorili u sredu, dakle na poslednjoj sednici Skupštine grada Kragujevca, koje, pretpostavljam, dovoljno ilustruju okolnosti u kojima pokušavamo da živimo. Dakle, sa akcentom na pokušavamo da živimo. To je činjenica. Građani to mogu da vide kroz komunalnu infrastrukturu, kroz to što izostaju investicije u putnu infrastrukturu, kanalizacijonu mrežu, novu vodovodnu mrežu. U isto vreme oni ne mogu da osete ono što mi u gradskoj upravi osjećamo svakodnevno, to je nedostatak sredstava za izmirenje obaveza, dospelih obaveza. Međutim, i pored svega toga, mi smo, otkako je došlo do promene vlasti, ozbiljno počeli se bavimo gradskim finansijama i najveći uspeh je postigli upravo na tom polju, a to je ono što, eto, za nas političare, nažalost, to je nešto što ne možemo da prezentujemo tako lepo biračima. Naime, naš dug je za prvih 5 meseci ove godine smanjen za 5 miliona evra. 5 miliona i 300 hiljada evra, tačno. Tako da, ima, naravno, mogućnosti za smanjenje troškova, ima mogućnosti za izmirenje dospelih obaveza, ali... A kako ste uštedili? Pa tako što smo počeli da pravimo prioritete i što smo počeli da ne trošimo sredstva na nešto na što se naviklo u ranijem periodu u gradu da se troši. Naprimer? Pa smanjili smo sredstva za sportske klubove, to je nešto što je bilo prvo. Drugo, mi smo smanjili broj zaposlenih u gradskoj upravi za 120 ljudi. To je bilo drugo, a potom smo smanjili troškove koji su bili strašno veliki, koji su iz dana u dan pogađali račun grada, to su pre svega ugostiteljske usluge, zatim troškovi prevoza. Ovde smo ozbiljnošću, željom svih nas koji učestvujemo u gradskoj vlasti, dogovorom, postigli da bukvalno idemo na to da se štedi na svakoj sitnici. Vi sada, mi više kada dolaze delegacije strane, ne služimo sok u gradskoj upravi, već samo kafu i vodu. Do te mere štedimo. Tako da je to je pokazalo rezultat i u narednom periodu će to da se vidi. Sigurno će da se vidi, treba će nam malo vremena da još stegnemo kaiš, da vratimo dospele obaveze. Naime, dugovi su takvi da je to zastrašujuće, ali opet kažem, problem je u tome što mi ne možemo to jasno da predstavimo ljudima, jer se to njih zapravo i ne tiče. Oni od vas koji ste na vlasti očekuju da vi to rešite, da vi to sredite i da vi omogućite nove investicije i poboljšanje kvaliteta života ljudi. Dug grada prema obrazovnim ustanovama je 10 miliona evra. To je nešto što je nedopustivo. Meni nije jasno kako je neko mogao, neko ko je pre bio na ovoj poziciji, da dozvoli da uopšte išta duguje prosveti. Za to vreme su se sredstva prenosila na fudbalske klubove u nenormalnim količinama. Mislim, jednostavno, nešto je moralo da trpi. Nažalost, trpilo je ono što je ključ razvoja ovog društva, to je prosveta i obrazovanje. Mi smo sad to promenili, sad ćemo da krenemo sa intenzivnim ulaganjem u škole, za blokadu računa. Gotovo svi računi škola su u blokadi. Politehnička škola ima obaveze koje su teške 164 miliona dinara. Tehnička škola 140 miliona. Stanje u školama je strašno. Prozori otpadaju, vrata ne postoje u toaletima. Jednostavno, to mora da se promeni i to će biti prioritet. Čim se dođe do novca, odmah ćemo da krenemo da uložemo u škole i u prosvetu. Za to vreme, eto, uspeli smo da, zahvaljujući tome što ne prenosimo sredstva udruženjima građana, što smo, pa čak i medijima, smo skratili budžet za ovu godinu, to najbolje vi osjećate na svojoj koži, uspeli smo da postignemo ozbiljne uštede sad. Dokad će da traje to, takve mere štednje, to ćemo da vidimo. Ono što se dešava u gradskom budžetu i sa gradskim budžetom, nažalost, ne dešava se u javno-komunalnim preduzećima i mi svi moramo da delujemo istovremeno. Taj odliv sredstava
nekontrolisani, nam je omogućio da sredstva prenosimo javnim i javno-komunalnim preduzećima ustaljenim nekim tempom od januara meseca, tako da se u preduzećima čiji osnivač grad ne kasni više sa platama, više nego što se kasni u vreme promene vlasti. Tako je, duguju se u pojedinim preduzećima po 7, po 8 plata, ali se taj dug ne povećava, na istom je nivou, znači ljudi prime redovno primanje i zahvaljujući našim uštedama uspeli smo da konsolidujemo takvu situaciju. Sad vidjet ćemo za dalje, planiramo da uđemo u kreditno zaduženje u narednom periodu, ozbiljna dugoročna, ali to će sve biti ozbiljne investicije, imat ćemo kredit za nabavku novih kamiona i kontejnera za čistoću, to je sasvim sigurno, bez toga nećemo moći da sredimo taj deo komunalne delatnosti u gradu. Po zahtevu građana, pošto smo vršili ankete, nezadovoljni su jako uličnom rasvetom, uložit ćemo dosta u uličnu rasvetu, to ćemo također na dug rok da finansiramo sa grace periodom dovoljno dugim da možemo prethodno da sredimo naše finansije pa onda da počnemo sa otplatom kredita. Tako da i bit će tu i autobuske stanice, to su sve investicije koje se vraćaju, jednostavno sami sebe otplaćaju, tako da u to smemo da uđemo. Sad vidjet ćemo za dalje. Posmatrajući poslednju sednicu Skupštine grada, rekla bih da ste se negde i vi kao predstavnik vlasti i opozicije saglasili oko toga da je u gradu finansijski haos. Međutim, opozicija kaže da zapravo nemate više prava da se pozivate na njihovu zaostavštinu kao razlog tog finansijskog haosa, a sa druge strane, vaš, rekla bih, najjači argument za objašnjavanje situacije u kojoj se grad nalazi je upravo to što se dešavalo u prethodnom periodu i način rada, odnosno upravljanje javnim finansijama. Dakle, finansijski haos, da, ali razlozi oko toga, polemišete definitivno, konstantno sa Stevanovićem i ekipom. Znate, vrlo je jednostavno, pa moramo tako, je vrlo jednostavno bilo voditi vlast tako ako su oni vodili. Uzimaš kredite, zadužuješ se, dobiješ sredstva od države, pošto si dobar sa ministrom finansija, i ne plaćaš nikome ništa. Pa to svako može da bude gradonačelnik na taj način. Svako. I ulažeš u sport i narod te mnogo voli. Zato što narod voli sport. I zapošljavaš u javnom sektoru i imaš stabilno biračko telo. A šta je posledica svega toga? To da imamo potpuni kolaps u komunalnom sektoru. To da, pošto sport nije izgrađen na zdravim osnovama, imamo propast svih prvoligaških sportskih klubova. Jednostavno ne možemo... A jesu li zdrave osnove novac? Dakle, da su sportski klubovi nastavljeni da budu finansirani, da li bi oni opstali u ligama u kojima su bili? Pa naravno da bi. Pa naravno da bi, samo je stvar u tome što ne treba to grad da finansira. Grad može do neke mere. Zna se koliko grad može da da. Grad ocenjuje program sa kojim se obrate sportski klubovi i kaže u redu, program vam je dobar, hoćemo da finansiramo, nije dobar, nećemo, ili finansirat ćemo do te i te mere, ne možemo više od toga. Treba da se ima mere za sve, mi smo odvojili 5% budžeta za sport, oni su odvajali po 15%. Nije to u redu, ako vam nisu ostale delatnosti dovoljno dobro razvijene, ne možete sve o sport da gurate. Sport je tu samo usput. Naša glavna svađa je oko toga ko je kriv. I normalno da ću ja uvek da pričam da su oni krivi. I pričat ću dokle god postoje na političkoj sceni, ja ću pričam da su krivi. Jer ja ovo ne mogu da im zaboravim. Onaj ko se bavi gradskim finansijama ne može uopšte da razume šta su oni to radili. Ali vi sad njima to ne možete da zaboravite zbog toga jer ste vi sada u teškoj poziciji, jer ste se uhvatili tog vrelog krompira. Ja sam njih kritikovao i dok nisam bio na vlasti. Ja sam znao šta će da čeka nekoga ko preuzme to. Znao sam šta će njih da čeka. Oni mogu samo da nam zahvale što nisu dočekali januar mesec na mestima na kojom su bili. I ja sam imao ogromne zamerke iz same stranke i ubeđivanje ljudi da ne treba to da radimo. Da je loše za stranku da preuzimamo vlast u Kragujevcu, jer će sve da propadne, Veljko će biti izbrisan za sva vremena sa političke scene, samo zato što je upropastio sve u Kragujevcu. Međutim, bilo je pitanje, hoćemo li učiniti nešto što je dobro za Kragujevac, da presečemo tešku situaciju i preuzmemo na sebe deo odgovornosti, ili ćemo da radimo što je dobro za stranku, a to je da čekamo izbore, pa da više nemamo politički protivnik. Ali sad samo mi kažete, do kada je zapravo traje taj rok u kome je opravdano da se pozivate na ono što ste nasledili? Jer dok dođete do nule,
Da li je to taj trenutak, pa onda kreće neka druga faza ili kako? Vi kažete zauvek ćete govoriti, pitati gde su pare. Mi se protiv političkih protivnika borimo tako što normalno u toj utakmici iznosimo najvažnije argumente koje imamo jedne protiv drugih. Naš argument kada su oni u pitanju, taj da su upropastili potpuno grad. I kad god su oni u pitanju, ja ću da pričam, su potpuno upropastili grad. I da su ostavili račun u blokadi 164 miliona dinara i da je grad trebao u ovoj godini da plati 5 miliona evra dugoročnih kredita i da je ukupan dug javno-komunalnih preduzeća 30 miliona evra. I da su dospele obaveze grada takve da je potpuno ubijena prosveta u gradu, da je energetika u krizi zbog toga što grad izmiruje obaveze itd. Ako mislite da ja to treba da im prećutim, neću. Uvek ću, kada god se pojave i kažu nešto, ja ću kažem, vi ste upropastili grad, jer jesu. Neću da se bavim njima, ali kad oni počnu da se bave nama, onda iznosim argument protiv njih. A vi kao što i sami ste vjerojatno primetili, s obzirom na to i koliko ste zvali za gostovanje ovoj emisiji, ja se ne odazivam uvek i ne dolazim često i ne dajem često izjave, ne želim uopšte da narod sudi na osnovu toga kako se prezentuje u medijima, već šta uradimo u gradu. Kad bude narod video ozbiljne pomake, a vidjet će ih vrlo brzo, onda ćemo da govorimo o tome šta smo uradili, kako smo uradili. Svaki drugi poziv prihvatate. Pa svaki, da. Tako. Da, jednom kad zove Kanal 9, jednom kad zove TK. Da, svaki drugi prihvatate. Govorilo se na poslednjoj sednici Skupštine, odnosno pominjeni su kolčevi za vampire da se ne bi vraćali. Pominjena je lustracija, ostavke takođe. Dakle, na ovoj sednici Skupštine grada direktno vam je upućen poziv da podnesete ostavku zbog stanja u kome se Kragujevac nalazi. Istaknute su neke kandidature već. Da ja podnesem ostavku zato što je on upropastio grad. Pa to je vrlo interesantno bilo. Istaknuta je jedna kandidatura za gradonačelnika Kragujevca za predstojeće, dakle, lokalne izbore. Pojedine diskusije su nazivane retardiranim pričama. Vi ste vrlo često pitali gde su pare, dakle to je taj argument koji kažete da ćete koristiti, pretpostavljam sve češće u prethodnom periodu, obzirom da nam se bliže izbori, ali rekla bih ozbiljna zamerka koja se čula na poslednjem skupštinskom zasedanju jeste da nema investicije u Kragujevcu. I dakle, mi koji to profesionalno pratimo, dakle šta se dešava u Skupštini grada, možemo da potvrdimo da ste imali pregršt protokolarnih sastanaka sa predstavnicima najrazličitijih zemalja i svih delova sveta, ali da zapravo konkretnih investicija, barem kako čujemo, nema još uvek. Zbog čega? Prvo, što se tiče skupštinskog zasedanja, verujem da je građanima bilo interesantno da ga prate, ali to je način na koji se mi obračunavamo jedni sa drugima u Skupštini. I najlepše je ako se to dešava u Skupštini i ne dalje od toga. Zapravo tako nekako i funkcionišemo. Mi smo svi komšije, ima tu i rođačkih veza i prijateljstava od detinjstva i u principu gajimo dobre međusobne odnose životne, a što se tiče Skupštine, svašta smo u stanju jedni drugima da kažemo, jer nam je to posao kao političara. Na kraju krajeva zastupamo svoje stavove. Što se tiče investicija, to će u gradu u jednom trenutku jednostavno desit će se ozbiljan bum, zato što je grad ispregovarao sa mnogim državama, sa mnogim ambasadorima, sa mnogim ozbiljnim svetskim kompanijama. I ja očekujem vrlo brzo da se realizuju dogovori koje smo postigli. O konkretnim investicijama ne možemo da pričamo zato što to nije, jednostavno taj kodeks etički nije, ne dozvoljava nam da pričamo šta smo sa kim i o čemu razgovarali. Ali normalno kada se krene sa radovima onda se vidi šta i kako. Ali mislim da ćemo da mi ispunimo mnoga obećanja koje su ljudi koji su bili pre nas na vlasti davali građanima, a nisu uspjeli ni deo toga da realizuju. Ono što je veliki problem, to je što nama nije ostavljen prostor i sad ga sami gradimo za konkretan dogovor sa investitorima. Grad, naime, nema konkretno industrijsku zonu u kojoj može da privuče investitori. Nemamo sređeno imovinsko stanje ni na jednoj ozbiljnoj velikoj parceli. Da bih vam jasno rekao na šta mislim konkretno, sećate se kada je Fiat trebao da dođe u Kragujevac, pa je umesto tamo gde treba da bude industrijska zona,
Oni su nekako spakovali Fiat i komponentaši su gurnuli tamo gdje je nekada bila kasarna, samo zbog toga što nikada nisu razmišljali o tome da bi trebalo da pripreme grad za investicije. Jedna od osnovnih funkcija lokalne vlasti je da obezbeđuje uslove za razvoj privrede, za privlačenje investicija i samim tim zapošljavanje ljudi, smanjenje broja nezaposlenih. I mi smo to shvatili najozbiljnije moguće. Druga funkcija je komunalna infrastruktura, treća funkcija je briga o socijalno ugroženom delu stanovništva. Ovaj zadatak je zadatak broj 1. Zato što taj zadatak povlači sa sobom ne samo zbrinjavanje mnogih porodica, već i rešavanje problema socijalno ugroženog dela stanovništva i u isto vreme uvećavaju se ozbiljno prihodi grada, što od prodaje zemlje, što od poreza na zarade, koji uopšte nisu, ti prihodi uopšte nisu mali i nisu zanemarljivi, čime se stvara mogućnost za širenje i upojačavanje komunalne infrastrukture i širenje vodovodne, kanalizacione, putne mreže i normalno to sve građani posle osjećaju na svoje. Sve to polazi odakle? Sve to polazi od pregovora, od utiska koje dostavite, od kontakata koje imate, od investitora koje dovučete u grad. Nama se, nažalost, ništa ozbiljnije na tu temu sem Fijata nije desilo duži vremenski period. I ono što imamo u najavi će biti bum, s obzirom na to da će građani ponovo početi da se prijavljuju na biro za zapošljavanje, da toga vide neku korist, konačno će da osete promene, ali za to nam treba vremena, jer, nažalost, administrativno ništa ne može brzo da bude rešeno u ovom gradu, jer nisu napravljene nikakve pripreme za to. Mi moramo prvo da prevodimo imovinu na grad, da je zatim orijentišemo kao industrijsko zemljište, a tek onda da uđemo u neku vrstu saradnje sa budućim investitorima. U narednih mjesec i pol dana imat ćemo još dosta, imamo najavljenih pregovora sa ozbiljnim investitorima sa Bliskog i Dalekog istoka i nakon toga će sve da se zna, u to vreme bi trebalo da bude konačno rešena sudbina Strnih žita, 30 hektara zemlje koje koriste Strna žita u ovom trenutku, naravno i samog centra, pošto su naše namere da centar pređe da osnivački kapital pređe u vlasništvo grada i da grad napravi od centra za strna žita centar za razvoj poljoprivrede u Šumadiji. E sad, opet kažem, imovina je problem, kao što je problem i sa završetkom autoputa do Batočine. I to je nešto što ne može brzo da se reši. Ja koliko god sam razgovarao sa ljudima koji se bave tim problemima i koliko god sam ih ubrzavao, nažalost, rokovi su ti koji nas, rokovi za žalbe, rokovi za prigovore i tako dalje. Ali sve ide u najboljem mogućem pravcu i ljudi će vrlo brzo dosete boljitak. Ono što je problem ove vlasti je što ljudi možda od nas očekuju da se nešto desi ekspresno. Ne može ekspresno, ne može. Situacija je toliko loša da, ali mislim da ljudi imaju strpljenja. Ne možemo ništa brzo, nemamo čarobni štapić, u državi nema novca koji bi mogao da pokrene Kragujevac odjednom. Mi moramo se oslanjamo na strani kapital, a strance privući je jako teško, jer smo mi na najboljem putu. I to sa nekoliko strana sveta. Mislim da možemo do Kragujevca da napravimo grad u kome će biti mnogo lepo živjeti u nekom narednom periodu. Treba nam samo još malo vremena i malo sreće u pregovorima. Pomenuh već, u sredu vam je upućen poziv da podnesete ostavku. Obrazloženje je bilo šturo, ali vrlo je zgrovito. Predstavnici opozicije kažu, nećete ili ne želite da radite svoj posao? Kada ste preuzeli funkciju, govorili ste da je zapravo jedan od osnovnih, kako bih rekla, simbola, da tako kažem, te nove gradske strukture, mladost, dakle, sposobnost da
se brzo reaguje, da se brzo radi. I to je negde bio podtekst svake priče. Dakle, da ta nova ekipa ima jedan novi kvalitet koji ona, pretpostavljam, prethodna nije imala, mada su relativno slične, jeli? Samo se u jednom činiocu razlikuju. Od jednog čoveka sve uvek i zavisi. Ne vidim šta je problem. Opozicija može da priča šta god hoće. Opozicija samo može da bude krivo što nije na našem mestu. Demokratska stranka ne može uopšte da se otrgne tome da je napravila političku grešku time što je u posljednjem trenutku 47. ja bih rekao iz Četnika prešlo Partizane. To je... Kod njih se to jasno vidi. U načinu izražavanja se vidi da ne mogu sebi ne mogu da opreste što sad nisu na vlasti. Verko može da traži ostavku moju koliko god hoće dobiti, a neće, kao što neće dobiti ni priliku da izađe na duel. Ja kad sam ga zvao na duel nije hteo. Ima vremena, narednih 4 godine razmislit ćemo. Kada opozicija kaže da zapošljavanje u Skupštini grada i javno-komunalnim preduzećima tek počinje, šta je to zapravo što kragujevačka opozicija zna, a da vi kao neko ko bi o tome trebalo sve da zna? To sam čuo od njih i stvarno najavljuju nešto. Šta najavljuju nešto? Znači, nemoguće je dođe do masovnog zapošljavanja, zato što prvo ja to neću dozvolim, a drugo, zakon nas tera da u roku od 3 godine sa 4.500 zaposlenih spustimo na 2.700 i nemoguće je da se izborimo sa tim. I druga stvar, moramo da taj zakon i odredbe njegove, zakon će biti usvojen najvjerojatnije u julu. Zapravo, trebalo bi početi da važi od 1. jula. Ukoliko 30.6. naredne godine ne ispunimo ono što nam bude predvidjela vlada za smanjenje u toj godini, mi ćemo imati smanjena transferna sredstva u onom procentu ukoliko nismo ispunili obaveze. Znači, mi jednostavno moramo da uđemo u tu priču. Tako da ne vidim da ima argument za tako nešto. Mogu da pričaju što god hoće. Na kraju krajeva, ko je napunio javni sektor zaposlenim? Kako je to moguće da mi nismo obnovili 120 ugovora i time faktički otpustili 120 ljudi iz gradske uprave da se to u radu uprave nije osetilo. Kako je moguće da u niskogradnji danas sedi 70 ljudi i ne radi ništa? A plate se zavode. Znači svakih mesec dana 6 miliona duga se spakovalo niskogradnji prema njima. Ko je zaposlio fudbalski klub Beloševac u sajmište, ako se ne varam, Grbice u gradska groblja, treći fudbalski klub, sad, ajde da objašnjavali su mi gde je ko. Znači, sigurno nismo mi krivi za to, a ti troškovi su ubili javno-komunalno preduzeće. To je nedopustivo. I navukli gnev naroda i osetljivost naroda napravili prema zapošljavanju u javnom sektoru. Javni sektor ima odliv od 4,5% godišnje za samo prirodni odliv za odlazak u penziju. Znači, mi bi mogli u javni sektor da je on racionalan, da je on uređen. Svake godine primamo 120 ljudi. I to raspisujemo konkurse, primamo mlade ljude koji su završili fakultete sa dobrom ocenom, koji žele da se posvete tome, pravnike, ekonomiste, ali nismo mogućnosti. Mi smo bili primorani da zbog smanjenja troškova otpustimo 120 ljudi koji su možda i najviše jurili i radili posao. Ali dobro, sad su i ovi stariji koji su se malo opustili bili, sad su oni opet počeli da rade. Oni su se najviše borili za to da ovi mladi zadrže svoje radno mesto. Ne vredi, ne možemo, finansijski ne možemo da izdržimo ovako stanje i oni mogu da pričaju šta god hoće, oni su sve upropastili. I neko to mora da popravlja. I da, i vi kažete da će ova vlast izvući Kragujevac iz krize. Pa koja će ako neće ova? I dakle, samo je ostalo to, uslovno rečeno, nagradno pitanje kada će to da se dogodi. Ali meni je pre toga nešto drugo interesantno. Kada kažete ova vlast, neko bi mogao da zaključi, dakle, da ćemo, dakle, upravo u toj formulaciji dobiti odgovor i na pitanje kada. Dakle, ako je ova vlast, onda je to, na primer, izlazak Kragujevca iz krize do kraja ove godine. Ili možda vi, kad govorite o ovoj vlasti, vidite sastav ove koalicije u jednom dužem vremenskom periodu, što ne znam koliko je uopšte izvesno. Ja bih voleo da svi koalicijni partneri koji sada učestvuju u vlasti budu partneri posle lokalnih izbora. Na njima je da se potrude da ostvare takav izborni rezultat da budu u prilici da uopšte učestvuju u vlasti. Mi ćemo sigurno da pravimo koaliciju zato što želimo... Bez obzira na svoje rezultate.
Dakle, imate... Oni moraju da se potrude da naprave takav izborni rezultat da budu u vlasti. Pa slušajte, pred nama su ozbiljni zadaci. Druga stvar, ja sam se uverio za ovo vreme da pojedine stranke imaju strašno kvalitetan kadar. I to ne treba uopšte zanemarivati. Ja bih voleo da te ljude ponovo vidim u svom timu. Tako da ne bežimo uopšte od toga da pravimo koalicije posle sledećih izbora. A kako ovo vaše funkcioniše sada? Pa svako ima neko zaduženje. Svako ima neko zaduženje, svako podnosi izveštaj o svom radu. Nešto bi možda moglo malo da se i utegne, ali mislim da je dobro. Znate kako, nije lako motivisati ljude da zapnu potpuno, da potpuno preuzmu odgovornost ako vi ne možete ništa da im pružite. Znači, situacija finansijska je takva da bi ljudi mogli mnogo više samo da ima para. E sad, pošto nema para, oni se dovijaju. Znate, ljudi koji rade sa udruženjima građana, potpuno je zatvorena slavina za udruženje, zato što imamo sad u ovom trenutku preče izdatke. Šta drugo mogu da pričaju udruženjima, već nema para, strpite se, nema para, strpite se. Kako sad rezultat od njih očekujete? Već eto, oni se sad, već su se svikli, već su shvatili da nema para i počinju da na drugi način ostvaraju svoju ulogu u koaliciji. Ali načelno koalicija funkcioniše dobro, s obzirom na to koliko članica koalicije ima, a 14 je političke organizacije u koaliciji. Da li je tačno da ima određenih neslaganja, odnosno da neki članovi gradskog veća ne prisustuju sednicama kolegijuma, odnosno kolegijumu jutarnjem, zbog toga jer imaju određene prigovore na način kako se radi, na brzinu kojom se određeni procesi sprovode i tako dalje. Toga nema to. Znate, kada vrlo lako je opoziciji koja pokušava da ubaci malo buvice među nas, vrlo lako je, s obzirom da ima 14 članica koalicije, da ponešto možda od tih takvih stvari i prođe, ali vrlo, vrlo brzo mi to sve rešavamo razgovorom i naučili smo da budemo potpuno otvoreni jedni prema drugim. Nije to nikakav problem. Na kraju kraja brzo će izbori, tako da će sve te priče će vrlo brzo pasti u vodu. Ako imate samo malo strpljenja, pročitala bih dve rečenice, mislim. Dakle, Srbija više nije u krizi, već u dubokoj agoniji koju je prouzrokovala politika republičke vlade na čelu sa premijerom. Ta politika se, osim u personalnim rešenjima, ni u čemu drugom ne razlikuje od one koju je nekada u ime demokrata proklamovao Boris Tadić. Ovo je samo delić priče koja se prošle nedelje čula na konferenciji za novinare Gradskog odbora Demokratske stranke Srbije, inače vašeg koalicijnog partnera ovde u Kragujevcu. I u svo poštovanje, pretpostavljam uobičajenog odgovora da ste vi partneri na jednom, a politički suparnici na drugom nivou vlasti, da li vam je prijatno da, eto, u Kragujevcu čujete da vaš, da iz stranke, centrale stranke, vaše koalicijog partnera se za, dakle, Srpsku naprednu stranku govori kao neku stranku koja je, dakle, na republičkom nivou dovela do toga da je Srbija na ivici ambisa? Pa nije mi prijatno. Ali čujete? Ali to, pa čujem, nije mi prijatno i to je to. Meni je bitno kako ti ljudi rade u lokalnoj vlasti. A sad to što oni imaju svoju politiku na nivou Republike, to je nešto drugo. Jako je teško sve to razdvojiti. Znate, mi kad upodobimo lokalnu vlast sa republičkom i koalicije, onda nas kritikuju što upodobljavamo. Kada primimo u lokalnu vlast i napravimo koalicije, onda idu kritike i pitanja kako vi to možete. Pa uvek će neko nešto da vam zameri. Ja razumem, to je njihov zadatak, oni su možda imali instrukciju da tako rade, ali što se tiče lokalne vlasti, vrlo korektne odnose imamo i svako radi svoj posao. Na kraju krajeva, i da nam to mnogo smeta, brzo blizu su lokalni izbori, pa strpit ćemo se da ostanemo zajedno i ekipa do lokalnih izbora. Ima li zahteva koalicijalnih partnera prema Srpskoj naprednoj stranci? Dakle, Stevanović je u poslednjim danima, pre nego što je otišao sa pozicije gradonačelnika, čak počeo vrlo otvoreno da govori o tome kako su se kako raslo ucenjivačko raspoloženje kod njegovih koalicijalnih partnera. Te pitam vas, da li
jednocifren broj odbornika zapravo igra neku igru u poziciji Srpske napredne stranke danas u vlasti u Kragujevcu. Stevanović ih je već sve zadovoljio, tako da nema više zahteva. Apsolutno nikakvih? Apsolutno nikakvih. Je li to moguće? Pa, moguće je zato što je naša koalicija nastala iz jedne ideje za koju mi oni u početku nisu verovali da će da zaživi. Oni su? Cijela koalicija današnja. Dobro. Znači, ja sam počeo pregovore od toga, ok, imamo političke funkcije, imamo gradsko veće. Moja ideja je da se upari gradsko veće sa, odnosno ministri, sa ministarstvima, sa gradskim upravama. U redu, prihvatili su. To je bilo prvo. Tako da se tačno zna ko drži koji resor, s tim što smo prvo gledali kakav treba da bude sastav gradskih uprava i njih smo onda, od njih smo pravili ministre. E sad, drugi zadatak je bio i drugi moj zahtjev je bio da nema zapošljavanja u javnom sektoru i to se uglavnom poštuje. I dogovorili smo se da ukoliko postoji potreba za nekakvim zaposlenjem, da se odmah raspravlja na savjetu u koaliciji oko svega toga. Ali tu ste zapravo samo vi najviše oštećeni. Mislim, vi, Srpska napredna stranka, kada je to zapošljavanje u pitanju, jer sami rekao ste, ovi su ostali, su se već svi zaposlili. Pa šta? To kažete meni ili sebi? Ne, ja kažem vama i kažem članovima Srpske napredne stranke koje nas sada gledaju i kažem vašim gledalcima koji učestvuju na izborima. Znači, mi nismo stranku formirali da bi se pozapošljavali svi, već da promenimo prvo Srbiju, a onda i Kragujevac. I mi smo na najboljem putu da to učinimo. Ukoliko počnemo da radimo sve što su radili naši prethodnici, ne ostade ništa ni od Srbije, ni od Kragujevca. I zato sasvim otvoreno kažem, i članovima Srpske napredne stranke neće dobiti posao po partijskoj osnovi. Eto. I tu problema nema. Kao što neće dobiti ni neko koji iz DSS-a, ili iz SPS-a, ili iz SPO-a, ili ne znam nija odakle. Toga neće biti u Kragujevcu dok je ova koalicija ovakav kako jeste. Što se tiče treće stvari o kojoj smo se dogovarali, to su bili direktori javnih javnokomunalnih preduzeća, tu smo se dogovorili da tražimo najbolje što Kragujevac ima. I tu su sve stranke bile slobodne da ponude CV-e ljudi koji predlažu za direktore preduzeća. I evo ja, nađite mi jednog direktora preduzeća koji je član Srpske napredne stranke. Jednog jedinog. Kogod je dao bolji predlog, ja sam rekao bravo, to je to. I to je najbolje za Kragujevac. Postoje ljudi koji su u veću, postoje ljudi koji su direktori preduzeća koji nisu u nijednoj stranci. Zato nije dobro za Kragujevac. Zato nije najbolji pokazatelj kako razmišljamo i kuda želimo da dovedemo Kragujevac. Hajde da se mi političari tučemo oko toga gde će koja fontana da bude u lokalu, a ne oko toga ko će koliko ljudi da zaposli u lokalnom javnom sektoru. Lokalni javni sektor je prenatrpan, zbog njega trpi komunalna infrastruktura, zbog toga se, u prigradskim naseljima se, zbog toga deca igraju u fekalijama. Zbog toga i ni zbog čega drugog. Samo u vodovodu je na višak zaposlenih godišnje ode 3 miliona evra. Na višak zaposlenih 3 miliona evra. Samo u vodovodu. Ja to želim da promenim. Ta 3 miliona evra bi mnogo bolje došla u školama, u prosveti ili gde god. Ili da se napravi ta industrijska zona, pa tih 500 ljudi što su višak, da se zaposle u privatnom sektoru. Eto, to je ideja. I radimo dobro na tome. Za sada odolevamo pritiscima, nema to. Vaši partneri su, rekla bih, već počeli da se pripremaju lagano za predstojeće lokalne izbore. Da, dakle, sami to primećujete. Kada je reč o Srpskoj naprednoj stranci, prvi korak u Kragujevcu ka izborima napravljen je izborom predsjednika gradskog odbora Srpske napredne stranke ovde u Kragujevcu, obzirom da je na snazi bilo povereništvo od prošlogodišnjih parlamentarnih izbora, dakle duže od godinu dana. Vi ste, dakle, izabrani pre 10 dana, ako se ne varam, na tu funkciju. Bili ste jedini kandidat. I pričalo se da je bio još jedan član Srpske napredne stranke zainteresovan za tu funkciju, a da vi u početku zapravo i niste bili. Pa ste se onda negde pred kraj tog roka za kandidaturu ili već kako se to zove? Nisam bio zainteresovan za tu funkciju sve dok nisam postao gradonačelnik Kragujevca. Ja sam imao drugi zadatak u stranci, na nekom drugom nivou i tome sam se posvetio bio potpuno i nije mi bila namera da se kandidujem za predsjednika gradskog odbora. Međutim, sa dolaskom na mesto gradonačelnika sve se vezuje za vas i svaki uspeh je vaš i svaki neuspeh je
vaš. I ja volim da kažem da uspeh treba da bude naš zajednički, a ne uspeh samo moj, ali činjenica je da se sve vezuje za jednog čoveka i uvek se vezuje za jednog čoveka. Tako će vam biti sigurno. Tako će biti. Bilo bi licemerno s moje strane da, recimo, neki kandidat, eto taj neko koga vi pominjate, bude predsednik gradskog odbora, a da zahvaljujući mom lošem rezultatu ostvarimo loše rezultate na lokalnim izborima i šta onda? Je li on kriv ili sam ja kriv? Ja sam kriv svakako. Moja ideja je bila da potpuno preuzmem odgovornost za uspeh stranke na lokalnim izborima. Ja sam svestan toga da se za moje ime u ovom trenutku sve što se dešava u gradu vezuje. Tako da nije bilo ozbiljno prepustiti nekome drugom tu poziciju. E sad, bitno je da postoji jedinstvo u stranci, bitno je da svi funkcionišemo kao jedan, da stranka dobro radi, da širi broj članova, da... I tu je Goran Kovačević kao poverenik odradio odličan posao. Izgurao je izbore za savete mesnih zajednica, izgurao je kao vođa gradskog odbora, izgurao je parlamentarne izbore sa sjajnim rezultatom i ja imam puno poverenja u njega i mislim da bi on, recimo, odlično vodio taj gradski odbor. Ali nije bilo korektno prema njemu da on preuzima odgovornost za ono što ću ja da uradim u gradu u nekom narednom periodu. Je on razumeo tu vašu plemenitost? Plemenitost. Pa tako da preuzimate sve na sebe, ja to tako razumem. Pa dobro, slušajte. Baš plemenito. Da nekog drugog ne opterećujete eventualnim svojim neuspesima. Tako da meni to zvuči plemenito. Mi sve radimo dogovorno i to je najbolji put. Vi praktično sada imate tri funkcije. Da. Gradonačelnik Kragujevca, predsednik gradskog odbora, predsednik izvršnog odbora stranke. Je li to mnogo za jednog čoveka? Pa kad ste u najboljim radnim godinama, možda i nije mnogo. Ja pripadam takozvanoj working horse generaciji, znači radim dan i noć, tako da nemam problem sa tim da stignem sve. Napravio sam dobar sistem koji sjajno funkcioniše. To sam htela da vas pitam, kako preklapate sve te stvari, odnosno kako uspevate da vam se ne ispreklapaju? Sa dobrom organizacijom može, zato što smo imali priliku da dve godine utežemo stranačku infrastrukturu i sam izvršni odbor je napravljen prema nekom modelu koji sam ja osmislio, tako da ga jako dobro kontrolišem i stižem gde god postoji problem da ga rešim. A što se tiče grada, tome sam baš posvećen potpuno. U delu medija se izveštava o tome da se evidentira zapravo značajno zakašnjenje u terminima održavanja stranačkih izbora u Srpskoj naprednoj stranci u Republici, dakle, i u jednom trenutku je, ako se ne varam, figurirala... A ko određuje ta zakašnjenja? Ko to kaže kad su zakašnjenja? Pa ako ste na 6 meseci pred izbore, pretpostavljam da je zgodno da imate izabran... Nije, izbori se pušte onda kad vidite da je odbor zreo da se izbori puste. Ne možete... Mi u izvršnom odboru određujemo datum održavanja izbora. Znači, ja ne dozvoljava, možete da se pomenu izbori određenim opštinskim odborima ukoliko odbor nije zreo za izbore. Kad se ozbilje pojedini, kada vidite da su spremni da je stranka utegnuta, da je to super, sad samo treba da se sprovedu izbori, onda se ide sa izborima. Mnogi odbori neće uopšte da sprovedu izbore pre lokalnih izbora. Dakle, i u Kragujevcu ste se utezali 1,5 godina, je li tako? Koliko je trajalo poverništvo? Tako je. I ostvarili fenomenalne rezultate. Ovo je bio jedan od najboljih odbora u zemlji, ako se ne varam. Jeste. Ali je, dakle, utezanje ipak, uprkos tome, trebalo da traje i moralo da traje 1,5 godina. Imali smo malo kadrovskih promjena, ne velikih. Izvinjam se, prekinula sam vas. Ovo je bila digresija. Ne, čekam sledeće pitanje. Ok, dakle, ukoliko gradova ili opština se još očekuju interni izbori u Srpskoj naprednoj stranci. Rekoh, malo čas figurirao je neki broj, ako se ne varam, oko 60-ak opština, da su 60-ak opština očekuju interni izbori. Da, mi smo u tri faze smo radili. U prvom krugu izbora po odluci glavnog odbora, predsjedništva, prostite mi,
krenuli smo odmah sa izborima negde s početka marta meseca. To su bili odbori koji su sjajno funkcionisali, imali odlične rezultate i pošto izvršni odbor vršio kontrolu izbornih procesa u svim opštinskim i gradskim odborima, onda smo morali da te izbore ne obavimo jednog dana u celoj Srbiji, nego smo sukcesivno u 3-4 opštine istovremeno svakog dana imali izbore i taj proces je završen otprilike onda kada je u Kragujevcu završen izbor za gradski odbor. Nakon toga ide druga faza, to su odbori koji su umeđu vremenu prošli određenu fazu priprema za izbore, kod njih sada kreću izbori i treća faza će biti na jesen. Priča se da je ponegde napeto u nekim odborima Srpske napredne stranke, dok se, dakle, sprovodi procedura internih izbora. Imate li objašnjenje zbog čega? Jer ukoliko je, makar i delimično tačno, ono što se u nekim medijima pojavljuju neke informacije, onda je dosta strasti ima među naprednjacima, čak i kada su interni izbori u pitanju. Naravno, zato što su očekivanja prevelika. Ljudi misle da ako su ušli u politiku i ako uđu u vladajuću stranku koja će još dugo, dugo da bude na tom mjestu, da će ime da reše sve životne probleme i svoju budućnost vezuju za poziciju u stranci. Tako da, dokle god ima onih koji tako razmišljaju, bit će i strasti na izborima, kao na kraju krajeva i na izborima koji se lokalnim, parlamentarnim, uvek ima ljudi koji srcem uđu u sve to i teže podnose i poraz i više žele pobedu. Ali kada dolazi do fizičkih obračuna... Razumite, naša stranka ima 500.000 članova. I mi članove ne biramo po određenom profilu. Jednostavno u Srpsku naprednu stranku može da se učlani kogod hoće. Na izbore za organe stranke može da izađe kogod hoće. Da se potuče može kogod hoće, samo pitanje hoće li ostati u stranci posle toga. Znate, to je ponašanje nedopustivo. Ali šta ćete, ljudi ima svakojakih, pa ne mogu ja sad odgovaram zato što se dvojica nestabilnih, sa nestabilnom naravi potuklo. Nego se, kada je Srpska napredna stranka u pitanju, onda se od komarca pravi magarac, znate. To je, jer mediji su željni toga da napadaju Srpsku naprednu stranku, svi do jednog. I onda se, eto, u nekom selu pobilo dvojica i to je zato što je to, to su naprednjaci. Da se pobilo dvojica demokrata, nego ne mogu nađu dvojicu, na isto mesto se potuklo, to je. Gde god da su bili lokalni izbori u prethodnom periodu, svuda su bile povišene tenzije. Apsolutno svuda. Da li je to slika lokalne politike u Srbiji danas? Dakle, da je prosto u određenim trenucima, kada gledate te izveštaje i kada gledate te razbijene glave i stalo neke priče o opasnim momcima i tako dalje i tako dalje. Zašto, otkud ta borba na život i smrt? Mislim, nikada nije bilo neke gospoštine preterane. Ljudi hoće da se dokažu, hoće da se pokažu. Ljudi to prihvataju sve jako lično. Neki vezuju svoju životnu sudbinu za to. Misle da će to da im promene život i njima i porodici. Da će, zahvaljujući tome što stranka pobedi, da se poudaju, požene. Mislim, to je... Druga stvar, tu padaju teške reči. I nisu naprednjaci krivi za to. Znate, za svađu uvek treba dvoje. A na lokalnim izborima, naravno, i učestvuju svi koji predaju listu. Pa za svađu uvek treba dvoje. Nego, uvek se priča o tome šta naprednjaci naprave. Kad se dvoje iz nekih drugih stranaka posvađaju, o tome se ne piše uopšte. Ne obraćaju na previše pažnje na to. Mislim, ljudi se bore, pa na fudbalskoj utakmici, pa se laktaju, tuku, šutiraju, pa šta. I niko od toga ne pravi ništa. Dobije žuti karton i to je to. Generalno, dakle, mirno dočekujete predstojeće lokalne izbore. Dakle, u smislu te upravo pojačane tenzije koja, kažem, postoji između Srpske napredne stranke i Demokratske stranke, pa generalno, prosto vaša... A koja je tenzija Demokratska stranka? Ja ne znam, postoji više ta stranka uopšte po opštinama. Pa kad gledamo te opštine i šta se dešava kad su lokalni izbori, kao da postoji, znate. Postoji sad samo zato što je Verko preuzeo Demokratsku stranku, pa eto... Sad vi pričate o Kragujevcu. Ne, ja pričam o cijeloj Srbiji. Znači, Verko i Ničić vode Demokratsku stranku u centralnoj Srbiji, pošto Pajtića ne interesuje centralna Srbija. Mislim, to je činjenica. Da vidite gde se dešavaju
ti njihovi mitinzi, to gde se skupljaju. Znači, to je... Ne vidim kakva tenzija postoji među Demokratske stranke i Srpske napredne kad ovi više ne postoje. Nema tenzije, mi samo želimo da damo sve od sebe, mi se trudimo da pobedimo. Ako me pitate za Srbiju, tako jeste. Ako me pitate za Kragujevac, ja uopšte razmišljam da li da vodim bilo kakvu kampanju. Razmišljam da li da Srpska napredna stranka uopšte radi bilo kakvu bombastičnu kampanju. Jednostavno pokazat ćemo ljudima samo da smo tu prisutni. Jer na osnovu našeg rada želimo da sude. Jer nije dovoljno godinu ili godinu i po dana vlasti da biste pokazali sve što znate. 4 godine su minimum. Pa i 2 mandata je malo, verujte mi. Ali za godinu dana će ljudi da vide kakvi smo. Eto, makar to. Nakon vašeg izbora na mesto predsjednika gradskog odbora, predstavljeni su dosadašnji rezultati rada, dakle, u gradskom odboru u Kragujevcu i govorili ste, odnosno govorilo se o ciljevima za predstojeći period, a upravo u susret, dakle, očekujućim lokalnim izborima. Šta su zapravo vaši politički ciljevi u Kragujevcu? Da nastavimo da radimo ovo što smo počeli. Ušli smo u jedan ozbiljan projekat. Imamo ozbiljnog saradnika u vladi, u predsjedništvu Srbije i mislimo da Kragujevac to mora da iskoristi. Jer pošlo je sve na bolje, imat ćemo ozbiljne rezultate i ozbiljnu saradnju sa svim ministarstvima u narednom periodu, što nam mnogo znači, s obzirom na težinu situacije u kojoj se nalazimo, jer mi mnogo stvari moramo da završimo bez novca. I tu nam je jedini saigrač država. Kontakti koje uspemo da napravimo po svetu, zahvaljujući pre svega predsjedništvu Srbije, samo treba da se realizuju i to je nešto što Kragujevac ne sme da propusti. I zbog toga mi ne možemo da dozvolimo da izgubimo vlast. Mi nikakve privilegije nemamo od toga što smo na vlasti. Znači, nemate naprednjaka koji vodi bilo kakav resor, sem 2-3 u veću, nemate nikoga iz... ko se okoristio o lokalnu vlast, nemate zaposlene iz Srpske napredne stranke u lokalnoj vlasti, niko neće moći da kaže da smo radili bilo šta nepošteno ili da nam ta vlast treba iz tog razloga. Jednostavno želimo da uradimo dobro u ovom gradu, mislimo da je idealna šansa za Kragujevac, da su se sve kockice složile, spakovale, izabrali smo dobre ljude, stavili ih na odgovorna mesta i sad samo treba da pustimo da počnu lepo da rade svoj posao. U isto vreme radimo upravo ono što treba da se radi, o finansijama se brine kako treba, rade se projekti, pripremaju se aranžmani sa bankama za ozbiljne investicione dugoročne kredite koje će doneti dobro ovom gradu i u isto vreme gledamo kako da saniramo finansijsku situaciju koja je sada vlada. Uz vladu, uz predsjedništvo ne može da bude loše. I to je naš zadatak, to je naš politički plan. E sad, da bi se to ostvarilo, normalno mora da se učestvuje na lokalnim izborima, mora da se... Shvatit će ljudi vrlo brzo u Kragujevcu koliko je sve ovo bitno sad. Mislim da su to shvatili naši koalicijni partneri i konstantno forsiraju mene pre svega vezano za kontakte u ministarstvima, u vladi i to će da uspe. To ne može da propadne uopšte. Imamo poziciju kako ne smemo da propustimo. Ako vas dobro razumem, dakle, to što će biti održani lokalni izbori neće biti šok za taj sistem, odnosno za plan koji vi već sada sprovodite. Odnosno, ne bi trebalo da bude. Jer znate, kampanja, pa to traje... A šta mislite, ćemo da izgubimo na izbori? Pa ne kažem za vas, ali kažem za te partnere o kojima govorite. Dakle, vi ste određene ljude postavili. Ne, vi kažete da ste postavili sistem. Poredali ste ljude, stavili ste ih na određena mesta i da se na izbore, ne možemo da garantujemo da će sve biti isto kao što je bilo sada. Pa, verujem da neće. Promene mogu da se očekuju na mestu članova veće. Gradske uprave dobile su načelnike na konkursu. 76 ljudi se javilo, nekada se javljao jedan, jer se znalo za koga je konkurs. Direktori preduzeća, izabrani su najbolji među oni, bar tamo gde su se menjali direktori, izabrani su najbolji koje je cijela koalicija imala da ponudi, da je SNS imala bolje ih stavila, pa što bi ja menjao to koji je bolji od nekog mog kandidata. Imamo samo članove veća koji su uglavnom tu i pomoćnike gradonačnika koji su tu
političkom šablonu postavljeni, ali istovremeno svaki je uzeo onaj resor za koji je bio koliko toliko stručan da ga vodi. Normalno. I to su jedine političke funkcije u gradu. I tako i treba da bude. Ispod je struka, ispod su načelnici uprava, iznad toga je gradsko veće koje donosi političke odluke. Negde će biti promjena, bit će promjena u gradskom veću, za ovo ostalo ne verujem. E sad, promjena sistemskih će biti u smislu organizacije rada javnih javno-komunalnih preduzeća, ali to bi bilo i u ovom sastavu. Tako da ne bojim se izbornog rezultata uopšte. Mislim da će Srpska napredna stranka da pobedi. Da li će imati 35% ili 55% ili 85%, to je potpuno nebitno. Mi imamo ogroman koalicijni potencijal, možemo da pravimo koalicije sa svima, tako da verujem da ćemo nastaviti ovaj projekat koji smo započeli. Vrlo često se spekuliše da Radomir Nikolić neće dugo ostati na funkciji gradonačelnika Kragujevca, da evo samo do ovih lokalnih izbora pa se pominju ambasadorska mesta, neke druge pozicije itd. itd. U ovom trenutku znate li vi zapravo koje su vaše političke ambicije, odnosno imate li nameru da i u naredne 4 godine, dakle, kada budu raspisani izbori, zapravo budete neko ko je kandidat da bude gradonačelnik Kragujevca? Kada je politika u pitanju, neki postavljaju dugoročne ciljeve, pa imaju strpljenje i teže ka tim ciljevima, a neko razmišlja o tome samo šta će sutra da radi. Ja imam svoje neke dugoročne planove. Biti gradonačelnik Kragujevca je bilo u tim planovima i ne nameravam da ovu poziciju napustim dok li god ne uradim ono što sam zamislio da treba da se uradi sa gradom Kragujevca. To je mesto u kom živim ja, u kom su živjeli moji roditelji, u kom su živjeli moji dedovi, u kom su žive moje deca i ja se nadam sutra moji unučići. I hoću da pomognem da Kragujevac postane mesto u kome će biti lepo živeti, u kom će moći da se živi kvalitetno, bez brige za decu, za unučad, za sutra. Tako da je to za sada moj politički cilj. Za dalje vidjet ćemo kad to ispunimo. Rekao ste na početku večerašnje emisije, a evo gotovo da smo na samom kraju, da kada se unutar vaše stranke razgovaralo u oktobru mesecu prošle godine, da li je trenutak da se prekomponuje vlast u Kragujevcu ili ne, da je čak i unutar stranke bilo oni koji su smatrali da nije pravi trenutak i da bi zapravo trebalo da sačekate, dakle, redovni termin za izbore i da bi to za vas bilo dobro, ali da ste vi, koliko razumem, pre svega iz odgovornosti prema građanima, i, dakle, tih mogućnosti kojima ste u tom trenutku raspolagali, odlučili da ipak učinite drugačije iz ove tačke, iz ove vizure. Je li to za vas bio dobar politički potez ili ne? Jeste više dobili ili izgubili u političkom smislu? Ja imam dva ozbiljna politička savjetnika. To su ljudi od kojih ja učim. Jedan je bio jednog mišljenja, drugi je bio drugog mišljenja. Ja sam odlučio da poslušam ovog mlađeg, jesu svi bili u pravu koji su govorili da nije trenutak. Jer se sve rušilo kao kula od karata. Ali šta sad, zašto da gubimo vreme, što Kragujevac da čeka? To mi nije bilo samo, jednostavno nisam mogao to da dozvolim. Da ljudi koji su danas u gradskoj upravi, koji su jako bliski bivšoj vlasti, kažu da se nije desila promjena vlasti, slom bi bio u januaru mesecu. Mi smo za 2 meseca deblokirali račun koji je bio u blokadi 164 miliona dinara. Mi smo refinansirali dugoročne kredite, čije dospeće 5 miliona evra bilo u ovoj godini. I to je bio, napravili fantastičan sporazum sa NIS-om, Vulovićem i Lastom kao prevoznicima o refinansiranju obaveza, da je više prevoznicima gotovo da ne imamo dug, s obzirom na to koliki je bio. To je bilo nešto što je razdrmalo. Nakon toga okrenuli smo se zaposlenima, okrenuli smo se nakon toga javnim komunalnim preduzećima. To je bio potpuna promjena u odnosu na to kako se vodila vlast i
to će dovesti do toga da se Kragujevac u finansijskom smislu izvuče iz krize. A građani će to da vide kroz investicije koje nas čekaju nakon finansijske konsolidacije. Je li bilo dobro to što smo radili? Ako me sada pitate, jeste. Bilo je najbolje i najlepše je to što smo mi koji smo ušli konačno u taj posao i počeli da upravljamo gradom, a trebali da se učimo, što smo se učili tom poslu u momentu kada je bilo najteže. Takvo iskustvo više niko nikada neće da ima. I svaki dan u ovom poslu je novi izazov. Kada god dočekate izveštaj o stanju na računu, krenete u raspodelu novca, sednete s ljudima, pravite projekte, planove, sve uvek se desi nešto novo, uvek postoje nešto što vam kvari planove, uvek se desi nešto lepo što vam kaže odlično, idemo dalje. I bilo bi šteta za grad da smo dozvolili da se do izbora ništa ne menja. Samo bi bilo još teže izvući ga iz krize u kojoj ulazi. Namučili bi se ljudi javno-komunalnim preduzećima, ne bi primali plate po 10, po 12 meseci. Sećite se da je ljudima u dečijoj ustanovi 3 meseca kasnilo, sada ne kasni uopšte, kasni po 5 dana, zato što su nam neujednačeni dnevni prilivi novca. Pokazali smo da smo ozbiljni. E sad, mislim da nismo pogrešili. I da me pitate sad, opet bih učinio isto. E da, baš sam htela. Opet bih učinio isto. Nismo imali pravo zbog rada i zbog ljudi da puštamo još godinu i po dana traje ova agonija. Ali vi ste preuzeli, dakle, odgovornost na sebe, iako niste imali formalno. Dakle, prema rezultatima poslednjih izbora, vi niste bili ti od kojih su građani očekivali da budu tako odgovorni. Šta to znači? To nikada neću da razumem. Znači, neko ko ima 30%, on može, onaj ko ima 18%, on ne može. Ali kada se skupi 55%, onda ne mogu ni oni zato što ova ima 35%. To mi nije jasno. Odluku donosi većina u parlamentu. Da li je Stevanović trebao možda da podnese ostavku nakon krize koja se desila i politički i finansijski? Je li narod očekivao od njega da upropasti gradski budžet i javno-komunalno preduzeće? Je li mu zato dao mandat? Nije. Zašto nije sam podneo ostavku? Sad kada su odbornici shvatili u većini da treba da dođe do promene i podržali drugog kandidata, sad odjednom to nije legitimno, jel? Mislim da ta priča ne pije vodu. Ne treba uvek da se čekaju izbori da bi došlo do promene. Zato postoji većinski sistem da se u Skupštini dese neke stvari mimo izlaska na izbore. Vidjet ćemo. Mislim da je to argument koji ne pije vodu, jer je raspoloženje građana u Kragujevcu promenjeno kada je u pitanju bivša i sadašnja vlast, a to se odrazilo na mišljenje odbornika u Skupštini grada. Niko nije odbornike ni terao, ni kupovao. Niko od njih nema ništa više nego što je imao kad je počela se pravi koalicija. Jednostavno su sami doneli odluku. Od trenutka kada ste to izgovorili, i evo da time završimo večerašnji razgovor, da ćete ovogodišnji Đurđevdan pamtiti dok ste živi, želim da vas pitam zbog čega je to tako? Zbog simfonijskog orkestra. Samo zbog toga? Pa da, ali zbog toga što je ovo bio prvi dan grada koji sam ja dočekao kao gradonačelnik. Ali mislim da je apsolutna pobjeda ono što se desilo sa simfonijskim orkestrom. Od 1957. godine nije postao u Kragujevcu, sada konačno, i nadam se da će da zaživi taj projekat i ta ideja da počnu da sviraju stalno zajedno i da napravimo ozbiljnu ekipu od njih svih. Za mesec dana su se organizovali, skupili, uvežbali. Meni je to bio utisak broj 1. Hvala vam. Hvala vam. I vama na pažnji. Do gledanja sledećeg petka u 8. Budite tu.